Gospodin Milovanović, prvi deo treninga je završen u teretani. Ajde vas pitam, kako oni prihvataju teretanu? Rade dobro. Rade dobro. Neko sa više elana, neko manje, ali znaju da im treba i rade. Realno, mlađi rade baš dobro. Mi je radimo tri puta nedeljno, mlađi rade i četiri puta, tako da sasvim je to okej. Okay. Vidim se i na telu, kad pogledate da. Prošle godine neke momke. I to sam te da vas pitam, nisam skoro. Koje su tu funkcije važne? Mi radimo uglavnom ovaj košarkaški deo. Radimo najviše rameni, pojas, skočni zglob, kolena, tako da to je taj deo. Najviše opterećenje na tom delu. Jel napreduju fizički? Pa vidi se, vidi, ja ih vidim, ne znam. Počeli da se bilduju. Da, pa kažemo sad, kako se primiče sezon na kraju, šalimo se, kažemo da sad radimo ovo do kraja, a onda za plažu. Da. Kragujevac, zna se, ja sećam, pamtim dugo, Pirot igrao protiv Zastave, bio sto dobre utakmice, sećam se onog Markovića, starog, bio je posle u Zvezdi. Kragujevac je bio košarkaški grad, dobro, mi smo bili pre njih, ali tradicija postoji tih igara, utakmica, Pirot, Kragujevac. Sad tamo ima dve ekipe, očigledno da imaju mogućnost. Mi sad igramo sa ovom jačom. Da, sportsko društvo Radnički. Oni su napravili jedan izuzetan posao, napravili sportsko društvo. Jedno, vrlo malo ih ima u našoj zemlji, tako da imaju budžet jako konkretan i shodno tome su napravili ekipu. Oni su ispali iz višeg ranga, žele da se vrate, nisu žalili, kako bih rekao, sredstva i podulice da dovedu u ekipu koja je ne malte ne, nego uglavnom igrači koji su već igrali prvu ligu, igraju je godinama, tako da imaju velike ambicije, prvi su na tabeli, ali imaju dve utakmice sa nama, tako da vidjet ćemo šta će. Da, vidjeti šta će, kako će. U ostalom, prošli put, kad je bio utorak, su naši pokazali da kad krene da mogu da gaze, pa sad zašto ne bi i tamo? Pa mi ćemo probati, svakako jako dobro poznajemo ekipu. Ja sam bio i trener u Kragujevcu, imam i nekolicine igrača sadašnjih je iz ekipe sa kojom sam i ja radio, tako da imamo veliko poštovanje prema njima, imamo veliku želju da odigramo dobru utakmicu. Ja kažem, ovo je trenutno najveći deo sezone, igramo i iduće nedelje u kući igramo derbi veliki, tako da igramo sa dobrim ekipama. Prilika je da se momci iskažu, da pokažu svoj kvalitet, da pokažu deo onoga što radimo. Ako poklopimo kockice, ako ih uvedimo u neki ritam koji nama odgovara, i rezultat može da bude povoljan. Ne predajemo se? Ne predajemo se svakako. Opet kažem, malte ne završena stvar da je Radnički već prvi, ali kažem, ima te dve utakmice protiv nas, jednu sa Zemunom kući, tako da vidjet ćemo. I što nije gotovo? Koliko vam smeta to u vašem planu? Utorak se igralo, morali ste spremati tu utakmicu, već utorak uveče ili u sredu ste okrenuli Kragujevac? Realno mi se radujemo takvim situacijama i želje da igramo što više igre na to. Da. Premali broj je utakmice, igrači vole, ja insistiram da pokušavamo da igramo i prekratko nam traje sezona da bi još sa ovim pauzama, tako da smo se baš obradovali, kažem, u ovoj situaciji. Ličimo malo na neke ozbiljne rangove. Naša ideja je da igramo na taj način, ne znam kako će ići dalje i šta, ali je jedna od ideja da se uključimo u neka takmičenja, da li regionalna ili već kako bude bilo. Ali o tom potom. Odlična je situacija igrati, kažem, baš se radujemo, ekipa je, zna šta je čeka, imamo tih šest utakmica, to je nešto što je fenomenalno. Svi zdravi, svaka, orni. Da, svaka je jača jedna od druge, tako da lepo. Zbog toga treniramo, sad nemamo neki pritisak realno, osim ličnih koje, naših ambicija. Vidjet ćemo kako će izaći. Upravo tako. Ajde, neka se sreće. Baš. Sve najbolje. Da, Bog.